Dragi gledalci, nalazim se u šumi iznad Badena, na jednom brdu. Ovo je borova šuma. Veličanstveno izgleda. Čuju se zvuci vetra. Huk vetra. Divan zvuk koji opušta. Sija sunce uz poneki oblak. Vreme je izuzetno lepo. Napolju je čak 15-16 stepeni. Na nekim mestima čak i 19 stepeni u nekim mediteranskim oazama. Veoma zanimljivo. Ova brda su obronci Alpa, najvećih planina u Evropi. Idem lagano. Šetnje je izuzetno dobra za inspiraciju. Baš sam se opuštio uz jedan bor. Duboko sam ušao u sebe i razmišljao o ovoj današnjoj civilizaciji. I šta da vam kažem? Iz mog ugla, moj ugao je Teslin ugao. Evo ovde još ima snega, a na većem delu se otopio. Današnja civilizacija zaista ima puno problema. Zanimljivo. Toliko doktora nauka, toliko pameti, toliko znanja, a opet tako puno problema. Tu nešto ne štima. Šetam se kroz ovu tišinu i razmišljam. Ništa bez prirode. Pogledajte ovu milinu. Pogledajte kako izgleda ovaj put kroz šumu. Kao iz bajke. Zaista. Pitam se onda kako čovjek da nađe sebi mir, ljubav, mudrost, radost, da mudro živi. I kada šetam kroz ovu šumu, kroz ove rajske predele, naravno samo ovaj sneg da se istopi, onda bi bio pravi raj, i gledam na grad u daljini. Evo ga, dole u dolini se vidi grad Baden, periferija Badena, jedna od periferija. Dolazim do zaključka da je idealno mesto gde čovjek treba da živi priroda. Stvar je u tome što su neke prirode pretvorene u parkove gde se ljudi samo šetaju. Ne žive tu, nego žive u gradovima. Parkovi su eto puni ljudi, nekad više, nekad manje. A u stvari prava suština je da čovjek živi u šumi. Naravno, neko će misliti da je to za one koji žele da podivljaju. Ali ne. Šuma je mirna, opuštena. Jednostavno, u njoj možeš da uđeš u više dimenzije. Bukvalno rečeno, šuma je nekako naštelovana i sinhronizovana, da u njoj lako možeš da uđeš u četvrtu dimenziju, ukoliko si dovoljno opušten ili dovoljno opuštena. I tako ja šetam
i analiziram i sintetizujem u inspiraciji, transpiraciji, to jest genijalnoj inspiraciji ove informacije. Rekoše neki da je ovo današnje doba, doba informacija. Izgleda i da jeste. Kompjuteri su svuda i na sve strane. Informacije su nekako preplavile ceo svet. Evo ima i nekih malih uvala, čak i nekih mini pećina. Zanimljivo. Idemo dalje. Uživam u ovoj šetnji i razmišljam dalje. Pršljena ima i ovde. To čarobno čudo. Ta čarobna biljka koja se penje uz drugo drveće. I zelena je i sada. Ne, njeno lišće ne opada. Ne. Njeno lišće ne žuti. Te čarobne biljke. Taj bršljan. Tako ga zovu. Zelen je i dalje. I to izrazito zelen. Zamislite. Izrazito. Čarobna biljka. Čarobna loza. Idemo dalje. Znači, ključ mudrog življenja je u prirodi. Ali kako ljudima objasniti da odu u prirodu i da žive u prirodi, da se presele? Veliki je to izazov. Promeniti način života, to zahteva veliku volju. Veliku volju, jel? Kakav divan pogled, fantastičan. A, uživam u borovima, u mirisu smole, divnom pogledu na planine, koje su obronci Alpa. Ovo su brda i planine, kod Badena, 40 km od Beča, obronci Alpa. Gledam nepregledne četinarske šume, fantastično, fantastično. Kako je ovo dobro. Miris smole dolazi sa svih strana. Visoke vibracije. Mozak radi mnogo bolje, mnogo brže. Brzina misli je puno veća nego u stanu, u kući, u zatvorenom prostoru, gde ima manje ozona. Puno manje. Da, zaista. Ovo je čarobno mesto. Eto, neki imaju sreće, a imaju i volje, a i znanja, i primenit će neke od ovih mojih analiza i sinteza, inspiracije i transpiracija, i pronaći način da se iz grada preseli u prirodu, u neko selo, ili čak i na periferi sela, gde je najbolja priroda. Gde je direktno povezan sa šumom i prirodom. Još ako ima neki mali potok ili rečica, onda je idila potpuna, mesto je kao iz bajke. Da bi bili super produktivni, zaista onda treba da budemo na takvom mestu koje je kao iz bajke. Koje inspiriše, transpiriše. Koje uzdiže. Eto, toliko za sada, dragi moji gledaoci. Još da dodam. Budite radosni.
je radost, podiže vibracije na najviši nivo. Srdačno vaš, Nikola Tesla, ponovo rođen.